život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. E, pa da se nema samo nešto krasno primjer. Neću, evo ja padim. I da vidiš kuda mi sjedne, to ne bi bilo pik-pik. Joj, baš bi bilo divatno. Pa dobro, neko bi ti da si mi dala... Da si mi dala, kako se zove. Eto, dobrodošli na naš YouTube kanal i na novi video. Tako je. Mi upravo idemo papati. Da, idemo vidjeti gdje se ovo dobro prokuhalo. Evo, mi otvaramo. Evo, miješana salata, krastavci i luk. Neću previše da se ne bi se išlo van. Nije skoro do vrha. Evo, kao što vidite, kruh je. A ovo tako vam isto je. U vrećici. Evo ovo ga. Pek. Pek. Pekec. I tu su nam viljuške. Evo, to vidite. Evo, tako. Jednu dajem Draženu. Jednu uzmem sebi. I dobar tek. Da vidimo. Skupila. Ovo nije loša. Ovo je odlično. Jel da? Odlično salata. Da. Odlično salata. Aha, ok. I tako i ljudi, eto, živanke može da krene. Ovo je špeke. Kada je rađen na masku. Nećemo mi sve kvati mora. Pa. Vidjet ćemo prema tome kako je najbolje se bilo, neko su li imali. Pa što, ja treću idem. Pa dođeš da ne da odmah. Krompirići. E, mislim da neće ovaj put biti ovi ledovi zamrznuti, nek ćemo kupiti krompir kad treba. Onda ćemo lijepo ćemo imati piletinu, onda ćemo kupiti da obavezno moramo krastavce uzeti, luk, rajčicu. Mrkvicu.
možda nekad bude, mi napad možda budu nazva juhom. A žive koliko je? To bi bilo dobro. Žive koliko je? Ćemo imati kakav gulaš, kakav turhaj. Kočić. Kočić će mi ovo. Tebi za ovaj naš svečani dan. To sam možda mislim da nešto na YouTube. Nove radne pobjede. Kad nam opet isti tramvaj dođe kad se budemo našali. Pa što su ti vratama, ponesemo što štete. Ja želim ti sam jeleno. Dragi putnici zeta, uđite u tramvaj, dobit ćete gomilu pa štete.
Na sljedećoj stanici siđite, čekajte, tramvaj koji se zove Mlina. Tamo si kupite liziku i kruha, jer je tamo najjeftinija struka. Joj, jesi ti... Odmah izvrneš pjesmu. Kada znači kontrola, recite mu da ste njeli adresu iz prvog tramvaja. Joj da, nemoj bolim te. A iz drugog ste uzeli dva slonca zlatno. I jedan burek sa mesom. Eto, babe skupaj plak. Hoćeš kukam? Ne bi ga ti sami sve. Dobro. Tako da neki. Kao što vidite, mi uskoro naš ručak, odnosno užinu, privodimo u kraju. Tako ljudi, mi se vidimo u idućem videu. Prvo pijem sok od krastavaca i je od stajulja. Tako je. I od luka. To vam je jako zdravo. Mi se vidimo.